Naravno, šta ti tjela da kažeš? Ne. To u šali. Pa mi ga primali. Da znaš svakoga i svaku situaciju da rešiš. Eto pa. Jao, što sam se naigrala. Kome je sve slava? Čekaj, Dixonu? Dixonu? Jacksonu? Jacksonu, tebi? Sad je sisa ispala, ima bolje sisa od tebe. Bolje sisa od tebe ima Žiža. Bolje, ja garantim života. Žiža, imaš bolje sisa od njene. Da, kako da ne? Ja sam vidio. Kako sutra? Bolja tvoja sisa. Tvoja sisa bolja. Prirodna je Žiža. Kartice i čekovi, Žiža ima se i može. Žiža ima ovriku sisa. Hvala ti što mi taka krila da te Bože. Ne, stoji kao pištol sisa. Stoji kako stoji, ali moja je. Od zlata je. Tako je, Žikice, baci pet. Baci pet. Zvezdite. Pet. Gdje ti je torba? To, kakva je, takva je moja. Gdje ti je torba? Neko ova tu stavila te silikone, vidi je. Miriše na nešto, na šta, ne znam tačno.